Gagi otvorio dušu. Gagi Đugani se pre ulaska u Zadrugu 3 prisjetio perioda kada ga je njegova tadašnja supruga Anabela bukva šutnula kao posljednju vašku, baš onda kada mu je najviše bila potrebna. On nikada nije krio da ga je mnogo povredilo to na kakav način ga je ostavila bivša supruga sa kojom je bio 20 godina u braku, a razveo se 2009. godine. Prisjetio se kako izgledao najgori period u njegovom životu kada je grcao u dugovima, bez posla i prijatelja, prepušten sam sebi. Kad je Anabela pošla sa tim njenim dečkom, znate svi sa kim je bila, ona mi je pustila SMS, šta nam je to trebalo, sve smo imali, ajde dođi da se vidimo posle par meseci. Ona je tada imala lobby u svim novinama i svuda je jača od mene. Ja sam svuda predstavljen kao negativac. Mene nikada niko nije zvao da čuje moju stvar, moju verziju priče. Kada smo se razvodili, ona je povela advokata, ja ga nisam imao. Nju su novinari izigrali i izradili na štetu cele porodice. Rekao je Gagi, a onda se prisjetio periode kada je bio bez posla, a Anabelu lovili estradni menadžeri koji su ju uzimali ogromne pare za procenat od nastupa. Radila je godinama uz moj repertoar. Ja se sam snalazio kako sam znao i umeo. Rekao sam joj da ne brine za mene jer sam ja tata u svom poslu. Saša Obradović je uzeo da radi sa njom i uzimao je 25%, Mirko Gavrić 10% i šta je njoj ostajalo? Sve sam dao od sebe da bi neko tek tako nju preuzeo. To je kao kada bi sa ortakom imao pumpu pa mu posle nekog vremena kažeš pali. To je moja pumpa. Ona je našla nove menadžere, a mene je šutnulo kao vašku. Kako sam živeo posle nje, to samo ja znam. Snimio sam album bez njene pomoći, imao sam dug 25.000 evra, ali sam uspeo sve da vratim. Nije se tada setila ni da me pozove da pita kako sam. Kunem se u decu da je tako bilo. Bio sam sve živo, pričao je Gagi, iskreno u zadruzi u najbolnijem periodu života koji je sada iza njega.